U istom ovom ambijentu, dakle, debata RTS, reč na reč, u holu Skupštine vodila se i na temu ekologije. Hajmo da vidimo ko je kriv što je Bajatović stigao do ovog nivoa superiornosti. Predlog broj 3. Gledate predizbornu televizijsku debatu Reč na reč iz Doma Narodne skupštine. Ja mislim da, kako sam pronašao podatak, da otprilike oko 20.000 eura su njegova legalna primanja, onako za koje znamo. Više? Znači, i više? Da. Okej. Znači, tako neki čovjek da govori o perspektivama Srbije i on vjerojatno podiže ovaj prosjek srednje zarade u Srbiji, da mislim da je jedna blasfemija. On pojma nema, ni on i još neki ovdje u studiju. Oni pričaju mantre. Ljudi, da biste nešto napravili, to mora da ima smisla, mora da ima svoj početak i svoj kraj. To što vi prozivate neku platu da je 34.000 eura, morate se vas pitati, ja se stidim toga. Svaka čast. Ali zato ja i pravim neke rezultate i vodim neke fabrike i sistem koji ima 12.500 radnika i isto se bavimo rudnim rentama. Završio bi ovo sa rudnom rentom i mislim da samo sirovine na vlasti mogu da izvoze sirovine. Mudri ljudi od toga nešto naprave pa onda izvoze. Čisto zbog poslovnika koji su u Skupštini, pa nismo mi menjali zakon o eksproprijaciji zbog rudnika. Nego? Pa tebi sam rekao da se ne ubacuješ, pošto si ti nepristojan. Nemojte, gospodin Bajić. Pa ne, nisam ja sirovina, niti izvozim sirovine. Dobro, ali nemojte sad na takav način. Koliko sutra će svaka od proglašenih lista dobiti od nas memorandum na koga ćemo zahtevati da se svaki kandidat za 250 poslaničkih mesta izjasni da li je za Rio Tinto ili ne. Da građani znaju za koga glasaju. Da li glasaju za vas koji ste za Rio Tinto ili glasaju za ljude koji su protiv Rio Tinta. O tome mora ovdje da se odluči. Ja poštujem srčanost mladog gospodina, sad će on da anketira mene. Da bi on znao ako ja budem izabran za poslanika, hoću. Kako glasate? Pa ja se nisam mešao, budeš nepristojan, non stop si to. A ne budeš ni nadobudan. Na potrebe. Bar se ja nisam tako ponašao.